Mitiću čestitam. Hvala. Onaj aplauz na kraju na otvorenoj sceni samo je bio odgovor na tvoju igru. Meni je drago, čekali smo da budeš onaj pravi. Imao si i povredu i tako dalje. E, ovo je bilo to. Ništa, hvala. Hvala najlepše. Lepo je otvoriti sezonu pobedom. Onako, bilo je malo naporno na početku, da, ali dok smo probili i onda je sve išlo kako treba, radimo da ispravljamo te greške koje imamo i mislim da će iz kola u kola biti sve bolje. Ja bih rekao, ajde ljubav ili jedan predivan odnos između publike i vas već se stvara, ova je nova ekipa Pirota i vi sada, da tako kažem, uzimate njihovu naklonost. Da, ima u publici dosta energije, publika prepoznaje prave stvari košarku i onda nama mnogo lakše da igramo i oni uživaju, tako da mislim da će to biti to, samo tako da nastavimo i